I evo, dragi prijatelji, mnogi od vas, ali zaista toliko vas je pisalo da žele da vide room tour u mom hotelu. I evo, ja sam odlučila da to snimim za vas, kako izgleda moja soba. Evo ovako, počet ćemo od vrata. Eto. Znači, od vrata krećemo u room tour mog hotela. Evo ovako, znači to je soba kako se vidi od vrata, međutim odmah sa leve strane je kupatilo i izgleda ovako. Evo vidite. Evo, tu sam ja. Međutim, idemo dalje, znači kupatila. Znači što je ovo. Evo kada. I znači to je to kupatilo. E sada se izađe ovako. Pa se ovde šta je ovo? Ormar. I evo tu za garderobu. Garderober, ekstra jastuk i verovatno ima još nešto ekstra. Ovde je za garderobu. A vidite tu šta sve ima. I ovo je safe da se čuvaju stvari. Ove za kafu. A vidite, ima kafa, mleko i čaj i te stvari. E sada ulazim u sobu. Znači ovo je moj kofer, ovo su moje stvari i ovo je mesto za stvari. Otprilike, ovo je jedan sto, ima evo lampe, televizor, stolica, znači ovako je ogledalo. Eto, to je sa jedne strane, a sa druge strane je krevet. Evo kako izgleda. Vidite. Ima plave jastučiće i evo to je, znači soba, krevet, ima telefon. Evo neka slika je tu, ima ovaj stočić, zavesa i ono što je najvažnije, ima terasu. E, sada ćemo da izađemo van i da vidimo šta je, vidimo kroz naš prozor, u stvari kroz terasu. Evo, to je pogled i to je more, pogledajte, znači bazeni. Ovo je znači sea view koji košta ekstra 16 eura po danu ako želite da spavate u sobi gde imate pogled na more. I evo pogledajte samo koliki je ovaj brod, nadam se da ga vidite. Vidite koliki je na moru. Mislim, ne znam koliko se dobro vidi, ali je ogroman, ja ga vidim, a u produžetku tamo još neka. Šta je ono, neka raketa, neka podmornica ruska, 100%, evo vidite tamo u produžetku. U principu da se vratimo ovde, šta imamo? Imamo bazene koje ste vidi u prethodnom videu, imamo more, Mediteran, eto, tako izgleda to. Prelepo je i uveče sedeti ovde i ima zabavni program dole pa se gleda, sluša, evo tako. Znači to je moja terasa gdje ja sedim, vratimo se u sobu ponovo i evo to je. Znači cela room tura za vas iz svih uglova. Znači soba je baš ogromna. Evo ovdje ima još jedan stočić, znači, eto to, tako, ima air condition, to znate već, ima ako je hladno, ako je toplo, može da se, evo ovdje podesi, u principu to je to, nadam se da vam se sviđa,
Eto, kao na slici koju sam vam pokazala. Veliki pozdrav sa Kipra. Limassol grad, da znate.